Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Srećan čovek je i suviše zadovoljan sadašnjim vremenom da bi previše se bavio budućnošću. U ovoj emisiji, poštovani gledalci, govorimo o umetnosti, književnosti, vinu, poslastičarstvu, a slušamo i dobru muziku. Um je poput padobrana, funkcioniše jedino ako je otvoren. Počinje naše novo druženje. Dobrodošli. Bend za vaša slavlja. Strašan greh, duboko pokajanje, ljubav. Slikarska radost života. Radost uživanja u malim stvarima. Tradicija i kvalitet vina iz Erdevika. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Saša Ignjatović. Nikola Bjelogrli, dobro mi došao. Bolje vas našao. Ne daš mi. Tako sam. Šta ti ona to može zabraniti? Pa... Svašta. Ostavljamo slušalcima da procene. Da procene. Da. Nikola, iz Beograda mi dolaziš. Ja. Je li ima posla, je se radi? Pa dobro, da kud sam drugo, ja sam to već dugo u tom poslu, tako da... Mnogo je pevača. Pa jest. I pevačica, stvarno vas je puno. I previše. Nije ovoliko bilo kad sam počinjao. Ali gledalci će imati prilike da čuju kako ti lepo uživo pevaš. I gornje i donje lage su ti odlične, savršene. To bi rekli ovim žirijima. Meni se to jako dopada, lepo pevaš, lepo te je slušati. Gde možemo da te slušamo, gledamo, kada smo u gradu? Jel... Redovno radim po gradu, po kafanama, po klubovima i tako. Trenutno nastupam u kafani kod glumca petko, a od 3 promila u Zemunu sam subotu. Eto, to je sad. Kada sam podsjetio tvoju Facebook stranicu, vidim da je tamo veselo i da se ti slikaš, jel bude baš tako lepo kada je druženje? Pa jeste, stvarno. Jako dobro. Eto, ja te pozivam da sljedeći vikend, ako ne budeš imao neke planove, slobodno dođi da nas posjetiš, da čuješ malo i na licu mesta tamo. Jel siđeš samo među publiku ili si samo gore? Ili imaš običaj da... Pa znaš kako, sve zavisi od mesta do mesta. U nekim lokalima se ide među publiku, negde ne. Znači, zavisi od lokala. Gledalci će imati prilike da čuju i kako ti tu uživo pevaš, poznaćemo naravno i Milana nešto kasnije da nam se pridruži, jel to što ti inače voliš da pevaš, je malo eksperimentišeš, ili pa, tu i narodnjaka i zabavnjaka? I... Meni, kada kažemo, repertoar je prilično širok i stvarno pevam raznoliko i dosta radim pored ovih kluba i kafana i svadbe i privatna veselja i tako. Tako da što se tiče repertoara, ovo je neki, eto da kažemo, srednja neka opcija. Držali smo se nekog repertoara koji manje više svi slušaju, koji manje više svi znaju. Dobra, kad su žurke u pitanju i kada su gostovanja i šta onda se peva, jel... Pa i to... Vidim tamo su pevačice, imate i imaš... Ima, da, naravno da. Pa i to dosta zavisi od mesta do mesta. Ima prosto neki lokali, imaju svoje neke lokalne hitove, da kažemo, pesme koje vole tamošnji gosti ili ako se vode u neki drugi grad ili... To se već zna, otprilike peva se mesecima ili tako, onda se zna otprilike kakva je publika, šta traže. Pa ja se potrudim da saznam pre nego što ode, ali uglavnom se ne iznenadim sa repertoarom. Jeste ti, Milan, tandem povremeno ili stalno radite? Pa evo, radimo mi već zajedno već par godina onako u kontinuitetu. Radimo dosta često zajedno. Je dovoljno da se pogledate, nema tu nešto priče. Nemo sad. I da krene, šta treba sad da krene. Sad to već funkcioniša skroz dobro, da. Ovdje nisi nešto radio, svadbe jesi, veselja. Svadbe ali... jesu privatne, da, to privatne neke ovako žurke, svadbe, rođendane i to sam radio u okolini, ovdje Pazova i okolina, ali nisu neke sad klubove tu, više sam ovom po Beogradu. Sad, kad te čuju, ima odmah te zovu. Tu smo. Da mi pozovemo Milena da nam se priduži pa da mi zapevamo. Može. Rade se veselja, rade se rođendani, svakako, krštenja. Da. Krštenja isto, da, svakako.
Pa to sve radimo, znači sve zavisi ko pozove i tako dalje. I naravno može da i taj broj ljudi u bendu varira u zavisnosti od toga kolika je prilika, znači da li ima 300, 400 ili 50-60 ljudi. Naš narod voli da se veseli, ali se osjeti da je malo kriza, da je besparica. Osjeća se, ali ono što da se radi, mora se živi dalje. Nije kao nekada pre... Pa nije, ja nisam ni zakačio ta vremena. God, a ti nisi ni... ali dobro, ovaj, u principu, svi mi uvek volimo da se proveselimo. Ja prvi, eto, kad ne radim, uvek volim da... Tebi je uvijek do pesme? Pa jest, iskreno jest. Jel planiraš još neku pesmu, ovu si davno izdao? Jel sam pa izdao sam prošle godine, za ovo planiram da radim spot u neko skorije vreme, narednih par meseci. Za neku novu pesmu ili za... Za ovo isto ćemo vjerojatno raditi spot, ali ima već spremna jedna pesma koju ćemo isto također da ekranizujemo. I to je skupo, sve je skupo, i spot, i pesma, sve to treba platiti. Sve uvijek malo zato i prolongiranje, ali bit će na kraju, sigurno. To je šta si rekao, gdje da dođemo, do Beograda? Znači, u Beogradu, kafana kod Lumca, u Krezu Miloša, kafana 3 promila u Zemunu, znači petak, subota, to su program trenutno. Hvala lepo što bio moj gost. Hvala najviše. Pozdravim Milana. Hoću. I dođite mi opet, kada ste u Pazovi, javite mi pa da dođemo da vas gledamo i slušamo. Svakako. Sve najbolje. Hvala puno. Poštovani gledavci, u narednim minutima o književnosti, Marija Mikitić, moja vaša gošća. Dobro mi došli. Bolje vas našlo, Branko. Hvala vam na pozivu. Odlični ste romane napisali. Nisam ih sve pročitao, u toku je čitanje. Ali da se vratimo na vaš prvi roman koji je napisan u 7. razredu i koji je kružio ovako školom, nažalost. Nemate ga. Lepo ste se toga setili. Prvi roman koji sam napisala, kao što ste rekli, u 7. razredu, u dve debele sveske, kružio je po školi, izazvao veliko interesovanje, da su mi se čak skoro preko Facebooka javile drugarice školske. Jel to ta Marija koja je... čije smo roman čitali u kako školskim danima. Kako su nam došla, Facebook, internet. Jeste, fantastično. Sve nam je na dohvat ruke. Na dohvat ruke, jeste, YouTube. Ako se nešto nije objavilo na YouTube-u, kao da se nije ni desilo. Ako ste na Facebooku, kao da vas tako nema. Tako je, baš tako. Što je dobro za interakciju sa čitaocima. Ja moram priznati da imam stranicu za moju emisiju, na Facebooku. Da mogu svi da je vide. Takođe. Takođe i za emisiju. Stranica posvećena mojim romanima nalazi se na Facebooku i fantastična interakcija ostvarena sa čitaocima. Što je divno, zato što prosto možete odmah da čujete i komentare i utiske, postavljaju pitanja, zanimaju se za vaš privatni život, što je zaista lepo. E sad, napisali ste dva totalno suprotna romana. Rekao bih istorijski, psihološki i vraćamo se recimo na krimi priču, na ubistvo, totalno suprotni romani. Jeste. Tematika je totalno suprotna. Dva potpuna različita žanra. Ja sam čak napisala još jednu knjigu koja je apologija. Za one koji ne znaju, to je uporedna teologija koja se bavi problemom sekti. Znači, sasvim opet još jedan novi pravac. To je knjiga koja je izašla 2002. godine u autorskom izdanju pod nazivom Svedoci istinitog Boga. Bavi se pseudohrišćanskim sektama. Potom je sledila Evgenija Hajdena. Samo godinu dana nakon drugog izdanja Evgenije Hajden objavila sam Krv u ledu. Evgenija Hajden je istorijska priča. Bavi se Srbijom s kraja 19. i početkom 20. veka. Opisuje dinastiju, vreme dinastije Obrenović. Reč je o ljubavnici kralja Milana. Kralj je imao vremena i za ljubavnicu. Naravno, bio je izuzetno poznat po tome. Čak je poželeo da abdicira i na kraju mu se ta želja i ostvarila. Upravo zbog toga da bi mogao da konzumira sve strasti ovoga života koje su mu bile dostupne, a državnički poslovi su ga ometali u tome. Tako da se preselio u Pariz pod imenom Grof od Takova se predstavljao. Tako da u romanu Evgenija Hajden u stvari se opisuje taj drugi deo njegovog života nakon abdikacije života u Parizu i taj pseudonim Grof od Takova se u stvari nalazi u romanu Evgenija Hajden. Opisujemo i pratimo sudbinu jedne žene, razvod bračnog kraljevskog bračnog para, kraljice Natalije i kralja Milana Obrenovića, koji potresa dvor, potresa čitavu zemlju, donosi jednu nezapamćenu krizu. Evropu više zasmejava, zato što izaziva
prosto govorkanja, jer i inače afere kralja Milana su bile omiljena poslastica evropskih dvorova, o tome su se ispredale priče. Pa ni drugi dvorovi baš nešto nisu bili tihi, i kod njih je bilo svašta. Jest. Ali dobro, za njega... Mi su se samo nama smejali, oni su se vjerojatno uzajavno sebi smejali. Postoji uzrečica živim kao kralj Milan. To je ostalo upravo datira od tada. Malo ste ljubavnici dali nešto sebe, odnosno nešto ste malo i ljubavnici dodali? Pa ne znam. Mislim, Evgenije Hajdin je zaista fikcija. Fikcija. Ja sam pronašla istražujući život kralja Milana, prosto me je jako intrigiralo to vreme. Kad god sam čitala neki roman koji se bavio 19. vekom, Srbijom 19. veka, ne samo romani, već i dokumenta, istorijski podaci tog vremena, ne, osjećala sam neko uzbuđenje, nešto me je tu privlačilo. Tako da sam pronašla podatak da je kralj Milan za ljubavnicu imao jednu austrougarsku lepoticu. Ime joj nije zabeleženo, tako da prosto na tom zrnu te istine nastao je lik Evgenije Hajden, koja je u samoj svojoj suštini fikcija, ali je ogledalo jednog društva, tako da oslikava čitavu jednu društveno-političku, porodičnu, socijalnu scenu Srbije sa kraja 19. veka, koja je bila vrlo interesantna. Taj period je tranzitan, po mnogo čemu sličan današnjem vremenu. Prosto su se javljale protivrečnosti koje kakve, u modi, u arhitekturi, sudari tih protivrečnosti. To je ono što je bilo jako inspirativno. Gde možemo da kupimo knjigu? Izdavač je Eurobook, u knjižarama Eurobooka, također knjižare Delfi, knjižare Laguna, potom sve bolje snabdevenije knjižare sada može da se nađe preko interneta, preko sajta. Krv u ledu, kao što ste rekli, za razliku od Evgenije Hajden, je potpuno žanrovski drugačiji, stilski i žanrovski. Govori o jednoj bolnoj priči. Pomenuli smo, nema elemenata kriminološkog. U jednoj vašoj bolnoj priči. Jeste. Ima zaista mnogo autobiografskih detalja. Govori o ženi iz ruralne sredine koja je doživjela sudbinu da nakon velike strasne ljubavi završi kao maltene zatočenica svoga muža, živi kao mučenica i umre kao mučenica jer je bila ubijena. Znači, ovo je knjiga koja govori o porodičnom nasilju, koja govori o seksualnim prinudama, koja govori o načinu hrabrosti koja je potrebna da bi se neko izborio. Izvinite, koliko vremena prošlo, to nam se dešava i sada. Kako da ne. Prosto knjiga ima za cilj da skrene pažnju na taj problem koji je alarmantan. Da se zapitamo. Koji je alarmantan, da sagleda, kroz čitajući roman, da sagleda unutrašnja zbivanja i unutrašnji svet žrtve koja trpi mučeništvo, trpi nasilje, kroz šta ona prolazi, sa kakvim... Konkretno u mojoj porodici se desio taj slučaj da je moj deda ubio moju babu. Ja sam pošla od te ideje... Jeste mali, vi ste imali... Pa 15 godina, tako nekako, neko ono najgore doba, tinejdžersko doba, kada ste inače suočavate sa raznim pitanjima smisla, besmisla, kada ste zapitani o svemu onome što vidite unaokolo oko sebe, i onda odjednom takva tragedija, takav šok. To vas navede da se zapitate šta je uzrok, zbog čega se to desilo, da li je moglo biti sprečeno. Zatim sam krenula da tragam za životom moje babe, kako je ona uopšte dospela u takvu situaciju, da li ona ikada volela. Naišla sam na niz podataka. Naravno, roman ne treba shvatiti kao autobiografski. Roman je u samoj svojoj suštini fikcija. Tako da on je pre svega domaštana istina. Znači, postoje neki elementi autobiografskog, ali sve je upakovano u jednu romanesknu priču da bi bila shvatljivije čitaocima. Nećemo sve da otkrivamo. Naravno. Majka ste četvoro dece. Tako je. Jesu deca pročitala knjigu? Jel vam kažu nešto? Pa počeli su. Majstarica ima 16 godina ili 16 tako? 16 godina ima. Počeo je da čita Evgeniju Hajden, pa se tu negde zaglavio kod nekih mama. Treba mi ujaklija, to je mnogo teško da se drži. Naravno, ne treba ujaklija, ali obe knjige su pisane visoko stilizovanim jezikom. Slave reč. Ja ne smatram da književnost danas treba da
se svede na običan svakodnevni govor, već da treba da pruži još nešto više, da nas oplemeni, da uživamo u lepoti opisa prirode, ljudi, karaktera, da knjiga zaista bude jedno lepo putovanje. Nadam se promociji u Staroj Pazovi ili okolini, bilo bi lepo da lepo čujemo. Jer pišete nešto novo? Pišem novo, da, nešto sasvim opet drugačije, četvrto. Sasvim jedna savremena priča, pričat ćemo o tome kada bude. Hvala što ste bili moja gošća. Mnogo vam hvala, Branko. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Baš vam hvala. Želim vam sve najbolje i dođite mi sa novim romanom. Hoću, kako da ne. Evo knjiga, ova jedna, neka bude poklon isto za vas. Izvolite, uživajte. Hoću. Nadam se da ćete uživati, mada je tema vrlo potresna. Hoću. Ali prenosimo i poruku da se zapitamo i da kažemo da šta smo naučili iz svega ovoga. Da se govori o tome. To je hvala lepo. Hvala, Branko. Kao što vidite, sve dijetalne džakonije u kadru. Moje vaša gošća Biljana Jovanović, poslastičarnica Biljana. Dobro bi došli. Hvala, bolje vas našla. Dolazite mi iz Zemuna, Ugrinovačka 140. Jeste. Kada god smo u blizini da svratimo. Svratiti, imamo jako lepu šarenu fasadu sa kolačićima, nećete nas promašiti. 11 godina postoji poslastičarnica. Jeste, poslastičarnica je osnovana 2005. Osnovali su je naši roditelji, kažem naši, zato što moja sestra i ja, Smiljka, radimo zajedno. Pozdravljamo Smiljku. Jeste, pozdravljamo Smiljku. Tako da eto, već 11 godina borimo se, radimo, unosimo inovacije. Dobro, šta možemo sve kada dođemo u posljednicu da probamo? Mi imamo izložbenu vitrinu u kojoj se mogu probati torte i kolači ovako na parčiće, ali ovo sve drugo se poručuje. Znači imamo torte svečane, dečije, svadbene, imamo sitne kolače, imamo dve vrste neke standardne, te slavske sitne kolačiće i ovo nam je nešto novo od septembra, to su luks kolači, koji su najviše na bazi čokolade, crne, bele, voćnih punjenja, lešnika, ima svega i svačega lepog, znači tu je i slani program, to je samo jedan mali deo onoga što smo mogli da donesemo ovde da vam pokažemo. Znači današnje žene, kao što znate, mnogo rade, nemaju vremena da mese, da spremaju slave i rođendane i eto, tu smo pa mi. Onda tu vi. Tu smo mi, da im olakšamo život. Pretpostavljam jagode i čokolade, vidim jagode su odgovore, čokoladna. Torta i čokoladna jeste, da, sa noćelata italijanskim kremom i čokoladnim koricama, filom na bazi čokolade, tako dekoracija je sa jagodama, sada su u sezoni. Tako sve da, dijetalno, znači nećemo nešto mnogo da se ugojimo ako budemo jeli, umereno. Da, umereno. Da, naravno. Nekako su danas ljudi mnogo zahtevniji kada je u pitanju torta. I mnogo nešto zahtevaju. Jel izlazite u susret? Izlazimo. Naravno, danas ja mislim da šta god čovek zamisli da može da se napravi. Prosto i sirovine su takve i dekoracije, to sve toliko napreduje i mi moramo stalno da pratimo to. I kad god nam vreme dozvoljava da idemo na raznorazne prezentacije, seminare, sajmove, moramo prosto, da konkurencija je velika. Da bi išli napred, moramo. Jel pratite te neke trendove, ne znam, kada su crtani filmovi, da, likovi, izrada, igračaka i sva ta izrada koja ide na to? Da, tačno kako na TV-u ide koji crtač, tako se ti figurice se te traže na tortama. Ima za dečake, za devojčice, ali mora da se prati. Ogroman je izbor svega i svačega. Evo imamo i mafine, raznorazne sa dečijim isto motivima. Imamo također i posni program, posne torte, posni sitni kolači, posno slano posluženje. Tako da sve što zamislite možemo da napravimo. Jeste imali neki izazov da ste se malo zapitali kako ćete, šta ćete, ali ste ipak pa jesmo, naravno. Jesmo, naravno. To su neke torte možda na, ima, na da, spratove, da. Svadbene. Pa nekad nije toliki, mislim, jeste izazov napraviti, ali i transportovati to, da to ostane u komadu. Jer traže ljudi visoke torte, trodimenzionalne, tako da to sve mora da se dostavi. Šta nam preporučujete da probamo kad dođemo kod vas, što možda nismo probali, ili da krenemo redom svaki pa morate da krenete redom, znači nemamo mi sad neki specijalitet, sve je lepo na svoj način, biće i sladoleda, da, eto, znači ovo je interesantno, mafini, cake popsi, također sad su aktualni ti slatki stolovi na dečjim rođendanima, ali i na svadbama. Tako da to je interesantno.
Ima svega i svačega. Najbolje bi bilo da dođete kod nas, da lepo sve probate, da vidite šta sve imamo. Ugrinovačka 140. Da, imamo telefon je 316-5031, imamo mobilni 069-111-0129. Na Facebooku imamo stranicu Poslastičanice Biljana gde svakodnevno postavljamo slike, tako da možete biti... Ko voli neki izvoli, neka dođe. Ja moramo par dana ranije da se najavimo. Mora, da. Ima i gužve, tako da trebalo bi bar jedno, tri, četiri dana ranije da se poruči. Da nam preporučite neku tortu po vašem izboru. Pa evo, mi sad imamo novu, na primjer, crispy tortu i berry tortu. Bar jedno mesečno uvodimo neke nove ukuse. One su kakvog sastava? Crispy je sa čokoladnim musom i mlečnim kremom i crispim, tim sitnim kuglicama koje krckaju. Berry je sa premazom od šumskog voća i sa malinama, tako da ima i čokoladno i voćno, ko šta voli. Deče su obično čokoladne, ili tako? Jeste. Deca ne eksperimentišu. Jeste, obično to je znači ili čokoladna, Milka, Kinder, to je nešto što deca vole. Oni slabije jedu te voćne torte, tako da... Svadbene? Svadbene tu ima svega i svačega, da, obično kad idu na 3 ili na 5 spratova, to su svi ukusi različiti, tako da ima za svakog gosta po nešto. Ko više za naveta, mlada ili mladoženja, ili svekrva ili majka? Pa ne znam šta da vam kažem, ima raznih slučajeva, ali... Bili svi lepo saslušati. Pa moramo na kraju da se dogovorimo, da, moramo da budemo strpljivi. Tako je, mi ćutimo i klimamo glavom. Tako da dogovor mora da se postigne. Biljana, hvala pošto ste bili moja gošća. Imate jako lepo ime. Hvala. Moja super koja se zove Biljana. Drago mi je, hvala lepo. Pozdravljam vas Miljku. Želim vam puno uspeha i kada smo u Zemunu, u Grinovačko 140, da bude naš orijentir. Svratite, bit će nam drago. Hvala lepo. Hvala vama, prijatno. Ja sam Ksenija Valavano Jovanović. Ja sam uhvatila pravi ritam. Verujem da ste i vi. Zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, moja je vaša sljedeća gošća, Nataša Gegić-Raletić. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Jako ste talentovani. Hvala. Žene vas obožavaju, pretpostavljam. Da, obožavaju. Jedva čekaju da poruče moje čarape. Kao što vidite, to radim. Pravi ste umetnik na čarapama. Da, sad pričamo o čarapama. Jeste, da, i slikate, ali ćemo to nekom drugom prilikom. Da, to ćemo nekom drugom prilikom, ali ovako pre godinu i po dana smo sestri i ja započele ovako ideju na čarapama. To je ipak neka umetnost za poneti, nešto što ljudi mogu sebi da priušte. Nije slika na zidu, nego je slika za poneti na nogama. I evo, to sad radimo već, to jest ja radim sad sama trenutno godinu i po dana i lepo ide s obzirom da je malo sezonski posao. Lepo. Vole ljudi, vole žene i radila sam i par muških čarapa, ali ipak su za sada žene favorit. Dobro, šta su sve motivi? Vidimo ovdje volite žive boje, doduše crno je pozadina, a evo ima jednog i Supermana ovdje. I da, Superman i Batman. Pa to je, uglavnom, kad smo počeli da radimo, to kažem opet mi zajedno smo to počeli, mi smo mislili da će to da ide više ove žive boje, crvena, roza, ljubičasta. Međutim, vremenom žene su same počele da poručuju bilo šta, samo da je na crnim čarapama. Na crnim čarapama je mnogo teže napraviti neku sliku jer mora da ta boja, odnosno slika, da izbije na površinu i da bude jasnija. I u principu, ja sam se tu nešto najviše oko tog pop arta što se tiče Marilyn Monroe, tu neke šake, usta, svi vole ove sve stvari što su sad ovdje na stolu kod vas, one se nalaze kao i kod mene na kolenima. Znači, neko ko nosi čizme, vidi se slika tu na kolenima, a imamo uglavnom i nad listovima dosta. Znači, dosta je upadljivo i jako lep detalj. Ako žena hoće da se obuče, najobičnije moguće šta je dograbila to jutro, čarapa će skroz napraviti potpuno neku svečanost na njoj. Neki jako lep detalj. Boja je postojana, detalj je postojana. Tako je, boja se ne skida. Jedino što slika svaka, znači čarapa se radi od 3 do 5 dana.
Dugo se boja suši i znači mora ranije da se poruči neko ako želi, mora ranije da kaže. Ako je neki happening, mora ranije da mi javi koju sliku želi, šta želi. Ako nema ideju, ja imam uvek ideje i to bude gotovo od 3 do 5 dana. Cipele niste napravili? Ne, cipele je poklon od mog supruga. Da, divan poklon, da, hvala. Znači, možemo i na listove da slikate i napred i nazad. Mislim, kako to, jel to zavisi od vas ili od žena? Od žena, kažu mi. Ili možda neko želi skoro sa strane, neko želi na butini. Ali ovako, kad je moj izbor, onda ja stavim ili na kolenima ili na listovima. A gdje možemo da kupimo vaše čarape? Pratim vas na Facebooku. Jeste, preko Face-a mogu da se poruče, znači Nataša Raletić stranica. Tu imam, može mail, može, imam broj telefona 0638267115 i na Trgu Mlade na Unikatni kutak. Tamo prodaju isto handmade stvari, tamo su i moje čarape. I u Beogradu je bilo na jednom mjestu i bit će opet. Je teško osmisliti? Jel krenete sa nekom idejom pa završite sa nekom desetom? Pa da, ali uvek završim i uvek bude dobro i zanimljivo, efektno. Jesu žene zahtevne? Da, jesu, zahtevne su, ali su uvek zadovoljne zato što sve što su zamislile ispadne čak i bolje kada vide to gotovu stvar na sebi urađeno. Jesu iznenađene pa bi kupile nekoliko pari? Da, naravno, da, ja imam dosta žena što bukvalno 7 komada, to im je imaju od mene 7 komada, znači ima, naravno da ima. I još idem na te supermarkete, odnosno prodaju handmade stvari što se tiče, ima kod nas Artscape u Novom Sadu i ima u Beogradu dosta moda za poneti, u mikseru isto. Tako da su to sve konkursi gde se mi koji radimo tako neke ručne stvari prijavljujemo i tamo to ako prođeš taj konkurs, samo se pojaviš i dosta toga i ode. I dobro je da se, to je kao neki sajam umetnosti, ti se pojaviš, imaju neku informaciju da ti postojiš i tako da to je neki način eto prodaje, isto tako. I najbolje od usta do usta. Pretpostavljam da je cena malo skuplja u odnosu na... Pa cena bi mogla biti skuplja, ali prosto ne može da bude skuplja s obzirom da živimo u zemlji kojoj živimo. Da kažem, mislim, 1800 dinara su čarape. Sasvim pristojno. Da, sasvim pristojno s obzirom i čarape su jako kvalitetne, ne cepaju se, boja se jako važno, univerzalna je veličina i boja se ne skida. Ako žene paze, koliko to može otprilike da traju? Jao, imam baš žena, trajim po godinu. Ručno da se peru ili tako nekako? Ručno se peru u hladnoj vodi i samo se stavi da se osuši. To je sve okej, ono, može da se nosi. Jeste sećate neke želje da je žena nešto zamislila da oslikate pa ste se vi zapitali kako ćete, šta ćete, ali ste i uradili? Ne, sve sam uspela. Stvarno mi ništa, čak baš volim kad mi naprave neku komplikovanost. U stvari volim ljudi sa idejama. Jel kupuju muškarci ženama čarape? Da, ženama kupuju. Kupuju muškarce i ženama čarape. Da, naslikate recimo mužnju lik i da žena nosi na... To niste imali. E, to nisam imala, ali može, baš je izazov. Baš je super ideja. Kao recimo Superman ili Batman. Da, Superman ili Batman. Ja vam želim puno uspeha i voleo bih recimo jednu izložbu u Staroj Pazovi. Bići. Da se žene upoznaju sa vašim radom i zašto da ne. Izložbena bude i prodajna, ali tako možete i da prodate. Da, naravno. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vam mnogo. Hvala što ste moja gošća. Hvala vama na poziv. A ja da pozdravim suprugu. Jeste, vi pozdravite suprugu, to je za nju. Hvala mnogo, prijatno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Vino ima toliko hemijskih jedinjenja da se smatra složenijim od seruma krvi. Moj vaš gost, poštovani gledaoci, Ivan Trivanović i Podrum Trivanović. Pričat ćemo o vinu. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Lepu tradiciju imate od 59. godine posle vinarija. Da, da. Moj deda je naime počeo celu tu priču 59. kada je zasadio jedan mali vinograd. I pravio je samo Riesling, onako seljačko vino, što se kaže, jer svi koji su nekad pravili vino kako načine bure, pa dok ga ne potroši, on oksidira vremenom. Nisu imali zaštitu, kao što sada to imaju svi vinari. Kažemo i profesionalni sa inoksima i ostalo.
Moj otac je to nastavio, iako to nije njegov otac, nego njegov tast, ali jako lepo i meni drago, pošto ga uvek cenio i voleo kao deda moj. Kao da je njegov sin, da. Moj otac je posadio vinograde, mnogo veće, ozbiljnije ušao celu ovu priču. Posadio internacionalne sorte delom, delom neke što se smatraju naše. I tu sam, ajde, nekim sledom događaja, došao i ja da pomognem sve to, da raširimo još više. I sada i ja planiram, naravno, da mog sina i čerku zainteresujem hoće li poslom. Hoće li omladina? Za sada, da. Hoće. I za devika mi dolazite i evo recite mi koliko ima. Koliko imate vrsta vina? Ovo je nešto novo, ali tako? Jeste, jeste. Ja sada sam ovdje došao da predstavim naša nova lina, našu novu liniju premium vina. Imamo jednu liniju basic vina, ona je... Nipočem se mnogom ne razlikuje, isto su čista vina, kvalitetna vina, ali nižeg cenovnog ranga. I idu za neke ove sisteme maloprodaje. A ovo je moja namjera da ide u vinoteke, u restorane, hotele, kafeje. Cena će biti malo skuplja? Ali nije mnogo više. Ceo naš dijapazon je između 540 dinara i 750 dinara bez PDV-a. Sasvim pristojno. To ja smatram i već se za ova nova vina na sajmu pokazalo da su jako lepo prihvaćena. I sortne karakteristike njihove i cena i kompletno nove etikete koje je jedan akademski slikar napravio. Pričamo o slici na etiketi. Šta nam predlažete? Da popijemo, probamo? Sve zavisi od prilike, afiniteta ljudi. Ako vole bela vina, kakva vole bela vina, mi smo napravili Pinot Grigio i Sauvignon Blanc. Pinot Grigio kao jedno jako lepo, osvežavajuće vino sa vrlo lepim kiselinama, slaže se uz maltene sve. I može da se pije ne samo leti, kad kažemo osvežavajući, ljudi misle samo leti. Ne, može se pije tokom cele godine. Ljudi to mnogo i greši kada dele leto bela vina, zima crvena vina. To je skroz pogrešno, ali nema veze. Doći će to na svoje vremenom. Mi smo mladi kao nacija vinska i treba nam vremena da prođe. Možda moj sin uspije u tome, ako mu se svidi ovaj posao, pa nastaje se bavi njima. Drugo vino nam je Sauvignon, kao Sauvignon Blanc, kao kralj belih vina, kako ga zovu. I on opet ima svoje sortne karakteristike koje jednostavno ljudi ili vole ili ne vole. Teško je reći koje vino je najbolje kada neko pita. Može biti po mom ukusu neko vino najbolje, ali mi se trudimo da od svakog vina damo maksimum u toj sorti i u toj kupaži ako pravimo neke kupaže mešanja vina. Tako da zavisi od ljudi šta vole. Sauvignon ima jako aromatiku, taj aromatski kompleks, on jako dugo ostaje u grlu jednostavno i posle pijenja, dok Pinot Grigio je drugačiji, on je konkretno ovaj naš je malo gušći i više osvežavajući. Jednostavno Sauvignon, kažu ljudi da je vino za profesionalce, a Pinot Grigio mogu da piju i oni koji se uče, konkretno za bela vina. Što se tiče crvenih vina, mi smo ove godine napravili prvi put Frankovku. To smatramo kao naše autohtonu sortu, kao naše domaće vino. To je sve došlo pre nekih, otprilike dva veka na ovu teritoriju. To i recimo Riesling rajnski, Riesling italijanski, Traminac i te neke slične sorte. Ovu Frankovku smo napravili kao vino da izađemo iz okvira Frankovke, pošto ovdje je to malo zanemarena sorta u Srbiji, jer ljudi vole neka jača vina i neka punija vina. Ovo je jednostavno vino za svagodišnje doba, kao all season varijanta i može se meša uz sva jela. I ja namjeram da uložim jako puno truda, napora, marketinga i svih ostalih sredstava koje su mi na raspolaganju da to vino probijem na naše tržište, jer je to jedno fantastično vino koje je lepo, aromatično, voćke neke se osete kada se pije, jako lepo, a nije mnogo teško. I može da se u njemu uživa i može da bude vino za svaki dan. Vino
Drugo crveno koje smo napravili je Cabernet Sauvignon. Ja sam ga samo ovde doneo da ga izložim. Njemu još uvek nije vreme, obzirom da Cabernet mora da odleže zbog svoje snage i strukture. Ono je inače kičma u svakom vinu kada se kupažira i meša, jer je to vino koje može da traje dugo. Naše je berba 2015. Ja nameravam da to vino plasiram, odnosno pustim u prodaju tek u martu 2017. godine. I tada će još uvek biti mlado. Tako da njemu ne bih sada ni nešto mnogo govorio. Ja polažem velike nade u to vino. Vidjet ćemo kako će da bude reakcija. Vinograd traži slugu, ne gospodara, mukotrpara. Zavisi od vremenskih prilika. Da. To je ono što ljudi ne shvataju. Pošto se kod nas mahom otvore vinari, ljudi misle da je to nešto lagano, a posle kukaju, jer nisu dobro domaći im uradili. Jednostavno se nisu dobro pripremili, misleći da je lagano. Nije lagano. Dug je put. Naš put vina, a sve moramo isfinansirati, da, od prve zimske rezidbe koja počinje u decembru, pa onda imate cele godine obradu vinograda da bi se bralo, zavisno od sorte, od avgusta do oktobra, da bi se preradilo, da bi se odležalo, isfiltriralo, sredilo, pustilo u prodaju i prve pare dođu za dve godine od prvih radova vinograda. Tako da je to jako jedan dug period i najduža isplativost investicije je upravo vinarija. Kruna našeg dosadašnjeg truda u vinarstvu, pošto nismo dugo na tržištu u prodaji, je ovaj Shiraz. Po tome smo i prepoznati kao vinar u Srbiji, jer Shiraza nema mnogo. To je jedna francuska sorta koja je došla u našu zemlju, kao i druge zemlje u okruženju i svetu, ali kod nas je specifično, pošto podsjeća malo na francuski Syrah. I taj je odležao Shiraz malo duže, jako lepo vino, ima perspektivu za još odležavanje i to je u stvari pravi onako ponos na što je čovjek ponosa na kraju dana, kada nešto napravi, kada nešto stoji i ima perspektivu da odleži. Gledalci mogu da posete vašu internet stranicu, Facebook stranicu, da se raspitaju, ali savjetujemo i da probaju. Naravno. Hvala što ste bili moji gosti, prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vama. Ja želim vama jedno vino da poklonim, da probate, da uživate. Hvala vam i sve najbolje. Hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, EPP. Nikad ne mislim na budućnost. Ona je onako, dolazi vrlo brzo. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Predlažem vam naše sljedeće druženje 13. aprila u 18 časova sa novim temama i gostima. Onaj ko nikada nije pogrešio, nikada nije ni pokušao da napravi nešto novo. Gledamo se sljedeće srede u isto vreme. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.